Ej, polako, gde ćeš, gde? Šta dođi, polako, čekaj, spusti čovek, jebote. Vitamin B kompleks za smanjenje umora i srpljenu. I ovaj. Ne? Ne moram mi kažeš, nisam ja, izvoli. Nema već, nema cilj tebe, nema već biti. Pa nisam ti ću ostati. Ali ova je dobar, vidiš? Ova? Aha. Vitamin D3, jesu ovo... Sprej za grlo. A nije ovo, nije ovo ono minče? Probiotik. A nije ovo onaj... Ne. Nema se. Ovo je. Evo ti vitamin D3, drži. Ova. Ako ste bolesni, ne gubite pet kutija. Šta ti treba? Ne mogu bacaš luk, hoću ja. Šta ti treba? Četiri. Ovo je za grlo. Evo ti krilo donijeti, jel? Hileda, gde si? Ne, ne treba. Ne. Hvala. Ne, ne, vredi, ja bi se zbacala sve ovo u jezero. Sve kutije bi bacala. Nerviraju ljudi, brate, koji utimaju. Moguće ne donose žene C vitamina. Nema, neko razgrebi da nešto. Sad je neko... Vitamin D3 i pastele za grlo. Niko se ne oglašava, jel? Vitamin D3 i pastele za grlo. Ajmo, tri kutije, sad neko nije uzao nijedno. Ja sam, nisam uzao za grlo. On... Daj vam to za... Šta? Je, je, a nju boli. Pusti, šta radiš, bola? Ti normalno. Jesi ti normalno, uzao sam ja, jebota. Gotovo da mi je mašina. Ne moraš tako, obola, polako. Znači, nemam ništa za grlo, jesi ti normalno? Imat za cijelo preko belog osemena bude roze. To te pitam.